Jojoj, mili moj komši, jel si me usrećio danas i jesi mi uljepšao dan, majke. Volim tako da dođu srećan i nasmijana, neka znaš bit, brate, mrgut. Kad mi uljepšaš dan, kad se ovako lijepo ispričam, pa znaš da volim pričat, znaš mi, manu. Da ti kažem, komšija, nije što si moj komšija, ali dobar si čovjek, stvarno jesi. Da, i znaš šta, s tobom nikad ne mora biti dosadno. Ne može, komšince, pa ja sam takav čovjek, ja sam takav po cijelome tijelu. Aj dobro, pa nemoj se sad zezat, pusti to kraj, nemoj mi te glupost, nemoj brezobrazluka, nego, pa jesi ti čuo novost? Ne. Ne znaš? Ne znam. Dozvoli da ustanem, molim te. Upravo gledaš ženu koja je jedina, ali kažem, jedina u selu ima novu mašinu za sušt veša. Čestitam, komšince. E, sam ti pokazala? Ne. A nisi vidio? Ne. Pa ajde ti idem pokazat, hoćeš? Hoću. Ej, a znaš šta je još važnije? Kad izvadim veš iz nje, pa uopšte ga ne moram pegljat. Da, srećo. Kad izvadim, ne peglam. Ne pegljaš ništa. A ja, srce moje, ja sam po vas cijeli dan, šta sam rada, samo pegljam. Šta god ko radi, Brankica, samo peglja. A ja, srećo, kad pegljam, ja se toliko oznojim. A dama ne voli kad je znojna, razumiješ? I onda ja šta ću? Znaš što radi, samo se skinem potkušulju i gačite da prostiš i pegljam. Po cijeli dan samo pegljam. I onda jednom tako nazove moj siništa sa Bauštele iz Njemačke da me pozdravi zajedno sa svojim drugarima, a ja, znaš, pegljala. I on kaže, šta radiš tu gola? Kaže, srećo, šta ti je? Nisam gola, pa viš da sam u gačicama i potkušulj. On kaže, što si u gačicama i potkušulj? Kaže, srećo moja, pa pegljam i objasni su priču, dama ne voli da se oznoje, a on, na šta kaže, moj sinjiža, pravi muškarac, ja neću dozvoliti da selo ispira usta sa mojom ženom i ovi moji drugari iz Bauštele. Ja ću svojoj ženi da kupim... Druge gaće. Ne, sušilcu za sušenje veša! Koja ne moraš onda poslije nje pegljat ništa. A? Jesi vidio što je moj sinišca, srce moje? Mislim, ne znam ja kako ona to radi. Ona to nešto vrti i on nešto ispegla. Ovo se nije jasno. Misliš, vrti. Vrti i to je koji ispegla. Pošto ideš vidjeti šta ti je. Hoću kako, neću da... A, ustaj. Aj, kako, vrti. Znači, samo vrti, nemoj to... Znači, ubacimo i ona vrti. Sad ćemo mi to...